mene Disneyland totalno razočarao. Moj deda nije mogao da mi oprosti. Ja ne znam, deda je bio oduševljen. Ja, vidi ove lutkice. I onda idu one lutkice. Ja ono, šta je ovo? Šta mi pokazuju ove veštačke lutke koje... I moj deda, jao, Jelena, pa svi se oduševe Disneylandom, samo se tebi ne sviđa. Jako, ne. I onda tu smo svašta, mislim, bilo je tu i zanimljivih stvari, ali u principu meni taj Disneyland, mnogo sam više uživala u Disneylandu kad sam išla sa Dušanom, s tvojim bratom, ali i tada sam se setila gde sam reagovala i dan danas smatram kao, šta mi pokazuješ, pokazuje mi 60. godine, izađe mi frižider, ne znam nije, kao sad smo mi čekali u redu 20 minuta da vidimo stari frižider iz 60. godina i kao, mislim, to meni It's so fucking amazing, welcome to Disneyland. Ja, ne, to ne ide sa mnom, ali zato kad su me odveli u sve, ne znam, gejzeri, vodopadi, jezera, morska obala i ta neka neverovatno velika mogućnost učenja kroz različite stvari. Znam, da li su to muzeji, da li su to neke edukativne biblioteke, količina znanja i uopšte taj neki pokretački duh tog sistema da te tera da dalje napreduješ. Ali progresivan. Jeste, ali isto tako sam primetila, odnosno prvi put videla rasizam, prvi put sam doživela posmatranje odvajanja ljudi, to je taj rasistički deo koji postoji dan danas, naravno. Onda sa druge strane otuđenost. Baš me briga šta je sa komšijom. Ili, na primjer, meni se desila scena, odnosno situacija gde su živeli moji baka i deka, to je bio jedan onako lep kraj u Riverside-u i dolazili su iz, meksički radnici da tu rade i čiste i sređuju. Ja sam se sa njima sprijateljila. I u školi, između ostalog, bila je jedna Meksikanka s kojom sam se sprijateljila i onda je ona dolazila kod mene u goste, kao što sam ja odlazila kod nje u goste i čitav komšiluk je kucao na vrata mom dedi da upozori da tako nešto ne radimo, da je to strašno za mene, za moju budućnost i tako dalje. I ja sam tu ostala, deda je moj, mislim... Iskulirao i oterao ih onako... Yes, can you please fuck off? Da, oni su vrlo bili neprijatni, a bio je, boga mi, i on neprijatan. I to sam se ja iznenadila. On je bio jako prijatan i divan čovek i uvek tako sa nekim šalama, ali tada sam ga prvi put videla ljutog. Baš je bio neprijatan. Znači, to mi se nije svidelo, ali naravno, Amerika je jedna zemlja sa mnogo benefita. Ali čekaj, samo završi to. Upozorili su da šta, da je to opasno? Da je to opasno i da to nije dobro za mene i da je njima neprijatno ako bilo ko iz... Da je jednostavno dolazak, na primjer, njenih roditelja po mene, da oni to ne podržavaju iz razloga što je to opasnost za komšiluk. Wow. Da. A ti si Belkinja, znaš. A ja sam Belkinja. Ali, znaš šta, mi smo Belci, ali mi smo druga vrsta uopšte ovih... Pa da, nemamo mi, mislim, to je ta neka humanost koja dolazi sa naših
Mi nismo obični belci. Mislim, nas ne gleda. Nismo popularni Nas, belci. Mi smo kao... generalno, u stvari u startu govore da smo neki dušman ili kakvi smo već, nemam pojma, a u stvari mi jako cenimo ljude onakvi kakvi jesu. I ne gledamo ih kroz kožu i ne gledamo ih kroz status, nego ih gledamo kao kvalitetne ljude. Znači, to je nešto što učimo u kući, Jasno, u jasno. principu.